U Srbiji se od 2001. godine obeležava Svetski dan hrane, svakog 16. oktobra. Ovogodišnji slogan je Voda je život, voda je hrana, sačuvajmo svaku kap. Lekari i medicinske sestre iz Doma zdravlja i Zavoda za javno zdravlje Pančevo organizovali su preventivne preglede za zaposlene u ekonomskoj školi. To je bila prilika da se pripremi jedan zdrav obrok, istakla direktorka Doma zdravlja, doktorka Zorica Sokić. Planiran je spremanje jednog pravilnog izbalansiranog obroka u ovoj školi, obzirom da postoje mogućnosti da se tako nešto organizuje ovde. Planiran je predavanje sa temom ishrana. Obzirom da je za ovu godinu moto voda, odnosno voda je život, voda je hrana, sačuvajmo svaku kap, akcenat će upravo biti na vodi, obzirom da je voda znači i hrana, ali ja moram da kažem da je voda i lek. Koliko je važno proveriti svoje osnovne laboratorijske analize, bitan je i body mass indeks i savjeti koje možete dobiti od specijaliste ishrane. Zato su tu bili zaposleni Zavoda za javno zdravlje Pančevo. Generalni savjet jeste da treba da se hrane raznovrsno i umereno, da vode računa o namirnicama koje biraju, kako spremaju hranu i naravno da možda povećaju i fizičku aktivnost. Za početak da piju vodu za piće redovno, da ne preskaču to, jer obično ljudi i zaborave da piju vodu, pa piju druge napitke, bilo da su to neki sokovi, mlečni proizvodi i sl. Profesori su bili zadovoljni što su mogli da u svom kolektivu provere i svoje zdravlje. Puno mi znači zbog kontrole zdravlja i... A bi išli inače? Idem redovno. Znači mi dosta, jer ovde stvarno na jednom mestu dosta toga su nas ispitali, eto, izvadili krv i sa doktorkom imamo mogućnost da porazgovaramo, tako da mislim da su sjajne akcije. Ovo je jako važna stvar da zaposleni imaju priliku da se sistemski pregledaju i da brinu o svom zdravlju i mislim da ovakve akcije u budućnosti treba još više da se podržavaju. Da li vi idete na redovne preglede ili ponekad? Trudim se da idem dva put godišnje i ja bih to zaista posavetovao svakome u Srbiji da je preventiva bolje nego lečenje. Pored svih analiza, merenja, pritiska, rađen je ultrazvuk štitne žlezde koji je veoma bitan i za žene i muškarce i za koje su neophodne kontrole na nekoliko meseci.